dana 28.3.2011. godine u Vladi Republike Srbije vođeni su razgovori između predstavnika Vlade Republike Srbije i tri reprezentativna sindikata prosvetnih radnika. U konstruktivnom razgovoru usaglašen je tekst predloga sporazuma vezanog za unapređenje materijalnog položaja zaposlenih u prosveti, rešavanje problema u obrazovanju i prekid štrajka. Glavni odbori tri reprezentativna sindikata će se izjasniti o predlogu sporazuma u roku od 3 dana. I ovaj smo, da kažem, tekst saopštenja zajedno svi potpisali. Mi smo se dogovorili takođe da ne dajemo dodatne izjave, baš iz razloga koje su sadržene u 3. stavu ovog zajedničkog saopštenja. To su sednice glavnih odbora, 3 sindikata u roku 3 dana.